vidim snimak, kao eto, vidi reakciju drugih. Kao i mene je to mučilo, kao je, došla sam zbog toga, a ono, bilo me što, svi su u strahu kao neko, ne znam što. I on mi je rekao, ne znam što te čeka, rekao, bolje. No, ništa, verujem. A šta te muči? Ej, ovako, ja sam preko okolima 2 godine. Ruku sam bila, udarila, ja vre, kako sam je cimnula, tako mi je ovo, da li ispala, da li šta, ali ja ne znam. Ali nije ti baš na mestu kao, nije, tako osjećajmoš. Da, ali trne mi ovako od ovdje, oduzme mi se taj deo, ja ovaj deo ruke ne osjećam, znači prsti i to, i desi mi se da ispustim ili čašu ili nešto. Jasne. E sad, ali od toga preše bol tu i deca mi rekla da se, da se, da se, da se, da se, da. Ne smuzimo se, da. Tako da. Možda stomak, nije to ništa strašno. Stomak. Kako liči na naših Ivana. Ma, originalo, ja to se secnula, da. Kao šta? Šta je ovo? Prasvajan klinac, isti. Vodnu. Koliko ima godina? 20. Opa, hvala, ja imam 30. Desna ruka. Čista. Strašno nešto. Samo priče. Ljudi koji nisu došli, znaš. Ako dođe... Drugačije prođe. Ovo je malo bolno, tako se to... Trčkica, dobro. Obično. Da, evo ti odmah domaći jedan ti dajem, tu ti je loptica. Ili za masažu, ili za tenis. Viš sve ovo. Odradiš, legneš na lopticu i masiraš se. I to bukvalno jedno mjesec dana. Nek ti bude svaki dan domaći da radiš to. I onda će to skroz da popusti. Jel ovo ti je, da što ti kažeš, koliko, 2 godine? Pa tako ima, da. Pa da. Nek ti je malo upaljen. I tu fascija i ta neka tkiva koja mora da opustiš, a to je proces isto. I zato služi loptica i malo ono meštanja. Će bude sve kako treba i da se grlica će se naravno ispraviti. Ovo ništa ne boli, da? A delo je tako strašno. Pa nikakav bol ovdje, ništa, pritisak, onočka. Ovdje malo.
Više desno, a? Da. Ovo nije strašno ništa. Nije, nije. Obično ljudima bude gornji desni, a donji levi, ne? A tebi ova desna. Sve konta. Ovde počinje malo, a? Ali nije strašno ovo, ne? Nije, nije. Lepo razbija onako. Da. E, to je slično i sa lopticom radiš. Znači, cilj je da oslobodiš i opustiš sve to. I onda će tu bukvalno krv ide, otrovi sve živo. I ta fascija ona začepi i ne dozvoljava da sve to funkcioniše. Nije prejako, a? Nije. Malo ova taškica. Ali ovde baš prija ovaj deo. Da, da. Kako znam, kroz pištolj. Ovo može da bude dobar pokus za rođenje, ne? Da, da. Si čuo mužu? Rođen na trošku. Neće se ljuditi u napred, nego drugi. Da, da. Neka godišnjica, tako. Thank you.
lepo razdrbala. Komplet sve. Okay, tako? Yes. Nije bolno ništa? Nije, nije. Skroz glavu opustite. Okrenite se na leđa. Pustite novi slobodno. To je to, ne najajte sad. Malo vam je... Ko je malo kraće peto nosčete? Pa pojeli se ti skreno. Ova levo. Pa malo, nije puno. Tako, pustite skroz. Jer nije strašno ništa. Nije. Samo pucka. Pucka. Matice nazad. Eto to. Bravo. Kosti želimo. Eto, skroz. Eto. Skroz. Bravo. Aha, iznenađenje. Nije bilo strašno? Nije.
Niste očekivali, a? Ne. Ne boli ništa to? Ne. Aha, ste porasli malo. Ja. Ćemo ovako, idite na kup kameni. Ovako, još malo ubacite kup. Ja. Ovo rame opustite strnu. Malo se približite još kameni. Opustite skroz, udah, izdah. Srekarska. Hvala. Sad na drugu kamenu. Eto, opustite skroz. Ovo rame, eto. Udah, izdah. Ovo je baš bilo. Ustanite ovako. Da vam se ne vrti? Ne. Prošljate napad nazad jedno 15 sekundi. Kako se osjećate? Kao nova. Kao nova? Odlično. Da. Podoku mi... Ovako sam krenula da hodemo kao... Ja sad nema nit bola nigde, nit je sve otpušeno onako, nema da je koči ništa. Sve, da. Da. Sve, evo zglobove samo nismo, opustite. Ima još nešto krcne, ali? Sve pomalo. Stavite ruku tu, lakat nazad, jako učite. Lakat, lakat, nazad. Nazad. Sad nećeš moći da je stigne. Bukvalno. Bukvalno ko novo, a vidjet ćete. To, sad tu. To. Isto lakat nazad. Jako nazad, nazad. Ne, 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 nazad. To, dobro. Još sedite samo sekundu. Uplatite ruke tu. Sad opustite gore i deo. To, udah, izdah. To, to, nešto tako. Rame boli? Ne. Preživjeli ste? Pa da, čudno mi je zato što nisam mogla da ga stvarno dignem od ovdje negde i to je bio ovaj maksimum. Aj sad da vidimo. Leti. Sad mogu i da bijem. A, mužu, budi dobar. Kroz broze. Pa dobro, decu, nemo te, ti si mi tu. Ti da, da. Da, da. Čudan osjećaj. Ano... Da, kad si rasterećena, nema bola. Možeš da funkcionišeš. Ne, sad ću da idem pravo. Pipni vrat grbicu. Kako je? Ne možeš da veruješ, a? Već ne možeš da veruješ. Sad kad zavim kući, kad dođe Andrijana čera, ona me stalno dira za to, ispravi se, ko baba se grba ti. Aha. Sad ti stane pored nje, će da kaže, majde babo. Aha, tako. E, hvala što ste bili. Ne, hvala vama.